Dobrodošli na moj YouTube kanal Nešto se sprema. Svima želim dobar dan. Jeste li dobro? Danas sam odlučila da vam pokažem kako ja spremam pohovane šnicle. Zašto takvi odabir recepta? Zato što svima se sviđa, one su mekane i sočne. I takvi recept hoću da podijelim sa vama. Za pohovane šnicle treba će nam meso. Na ovu količinu dovoljno će biti jedno jaje i nešto brašna da umaknemo meso, pa poslije da ispržemo. I so i biber po ukusu. To je to. A u toku spremanja podijelit ću sa vama jedan trik baš zbog kojega trika. Ljudima se sviđaju moje pohovane šnicle jer su sočne i mekane. Kad budemo lupali meso, uzet ćemo čekić za kraj i kao da malko razvlačimo i potrudimo se da napravimo pravi ugaonik. Zašto solim samo sa jedne strane? Zato što vidite, ja sam ih naslagala i onda oni će da se podijele između sebe sa solju i bibera. Sad ćemo da umočimo u brašno. Evo sad došlo je vrijeme da ja vam ispričam svoj trik. Vidite, uvalila sam u brašno i dala sam meso da odstoji jedno 5 do 7 minuta. Ne žurim ja odmah da umočim to u jaje i da šaljem na prženje. Ja ne želim da dobijem gumeni džon, ja hoću da dobijem mekanu pohovanu šniclu. Vidite kako se upilo brašno u komad mesa. Zato mi ćemo još jednom da umočimo meso u brašno, pa tek poslije u ulupano jaja i tek poslije na prženje. Evo stavljam drugi sloj brašna i taj drugi sloj brašna u saradnji sa jajetom, on će da stvori vazdušnu košuljicu i zato nama će meso biti mekano i nežno. Dragi moje, jeste li obratili pažnju šta sam ja uradila? Čim sa jedne strane ispržali se šnicle do zlatno-žute boje, ja sam njih okrenula, poklopila ciganj i isključila vatru. To je to. Još 5 minuta da odstoji na šporetu i možemo da ručkamo. I to je moj drugi trik koji pravi moje šnicle mekane i sočne. Evo, dragi moji, spremili smo pohovane šnicle na moj način. Probajte to da spremite na takvi način kod sebe kuće i uvjerite se, stvarno su sočne i mekane šnicle. Šta će biti prilog takvim pohovanim šniclama, odlučite sami, to je stvar vašeg ukusa. A meni javite u komentarima kako vam je bilo u kuvanju i u jelu. Stavite mi lajkove, sigurno ćete staviti mi lajkove zato što sočne i nežne šnicle. Potpisujte se na moj kanal i šerujte sa svojim najbližim. Uvijek će mi biti drago da se vidim sa vama na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Obavezno dođite još jednom. Vidimo se, prijatno!